Čibu, čiba, čibu, čibu, čiba, moje srce zna da te ljubim ja. 657. mi sigurno dole po Balkanu, Srbija koju volim. 657. put radimo nešto lepo, dobro, po ovim starim, dobrim bakamicini da svetili beogradskim receptima. Počnemo nešto drugo i da radimo. Počnemo da se šetamo po zemlji Srbiji, po Balkanu i da vidimo kako vi to kuvate, kako vi to radite. Malo ćemo da oplemenimo našu emisiju. A ovog puta šta pravimo? Ovog puta pravimo grickalicu. Bakamicine i desetine beogradske pitice male, napravljene od mesa, sira, malo luka, a pre toga da malo razmutimo kvasce. Ovdje imamo 600 grama brašna, imamo malo ulja, imamo malo šećera, imamo malo soli, evo ovako, da stavimo, evo vidite, stavili smo komad kvasca, malo soli, malo šećera i dok se sada kvasac ne bude razmutio, mi ćemo za to vreme da spremimo luk i da dinstamo mesa. I dok se nadigne normalno, dok se nadigne testo. Pravit ćemo male pitice, u sredinu ćemo stavljati, ja vam zaboravim sad sok od paradajza, doneću sok od paradajza, unutra ćemo stavljati meso, sir, preklopiti i peći male pitice, slično, recimo neki topao, za malo što se nisam unaredio, slično nekim tortiljama ili tako nekim, ili picama, imate, znate, one pice preklapljače. Ovo će biti dosta luka, da ne bude mnogo, još jednu do dva čera belog luka i tamo će se ovo fino krčkati. Tako, sad ćemo sačekati da se prodista luk. Evo dodat ćemo jedan čen, dva čena belog luka i stavit ćemo da se dinsta sa mesom. Meso ne mora mnogo da se dinsta, malo, pola kile levenog. Razbrčkali smo brašno, odnosno kvasac, dodat ćemo ulje i rukice unutra. Lepo ćemo to da umesimo testo i da ostavimo da malo odstoji, da nadođe. Pa ćemo onda da prodistamo i meso. Sad samo da testo odstoji. Jedno pola sata. Za to vreme ćemo završiti i naše meso. Dodat ćemo malo bibera. Da bude pikantno. Ko hoće može dodati malo ove paprike. Dodat ću i vi što lepe ove paprike uvijek. Evo, dodat ću malo i ove paprike. Tako, lepo pravo. Ovo je somborska ove paprika. I čekamo da nadođe pesto i onda ćemo da pravimo pitice.
Testo se nadiglo. Lepo. Sad ćemo još da ga remesimo jedan puta. Sad ćemo i da otkinemo jedno parče. Još malo ga premesimo. I pravimo jufkice. Tako. Tako ćemo razviti. Možemo čak i na pola da presečemo. Malo miris Mediterana stavljamo. Paradajz. Joj. Lepo. Gde nam je meso? U meso ćemo staviti sir. I sve ćemo to lepo da sjedinimo. I sa ovim da punimo naše testo. Ovo je stari prevreli zlatarski sir. Malo paradajza. Ovako. Na gomilicu. I dodajemo mesce i sir. I pravimo lepe pitice. Ovo možda bude sjajno i za večeru, i za doručak, i na brzaka kada vam neko dođe, da ga na brzinu poslužite, pogotovo što možete testo da ostavite u zamrzivaču i čim vam neko dođe, izvadite ga, oni čas posla gotovo, malo sam ovu deblju napravio, pa ću da isečem ovako, da imamo za drugu, i fine, lepe pitice su gotove. Ovako smo lepo stavili ove pitice, sad da ih poklopimo i da se ispeku. I čiča, viča, i 300, idi, Radmilo, 657. emisija, gore dole po Balkanu, Srbija koju volim, Fajront, čekamo gosta. Ajde, zdravo.